Dragi gledalci, dobro jutro još jednom. Svi ste sigurno zatečeni kakvo je vreme napolju. Prosto došlo nam je leto. Hteli to da prihvatimo ili ne? Otkuda leto u novembru i šta nas to sve očekuje? Pričat ćemo i ovoga jutra. Naš dragi gost je Nedeljko Todorović, meteorolog. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Nedeljko, hvala vam mnogo što ste se probudili ovako rano i što ste tu zbog mene, zbog naših gledalaca, zbog naše kuće, da malo rastumačimo ovo vreme. Šta se ovo, Nedeljko, dešava? Pa, naravno, nije ovo prvi put. Ne, mi uvek volimo da se pitamo pa šta je ovo, pa šta je ovo. Daleko od toga, ovako visoke temperature zabeležene su i pre stotina godina, ako mogu slobodno da kažem. I u januaru. Ajde da završim, pošto je završio oktobar mesec, da nešto obrazložim. Ovaj oktobar je bio među najtoplijima, ako posmatramo podatke za Beograd, pošto je najduži niz podataka 130 godina skoro. To jest već ukoliko poslednjih godina je ovo najtopliji oktobar? Ne, jedan od tri. A spomenut ću koje su bila pre toga toplija od ovoga oktobra. Koja su toplija? Kad gledamo srednje temperature, 1907. godine je bio izuzetno topav, znači topliji nego ove godine, i 1935. 35. To je znači 80 do 100 i nešto više godina. Hoću da kažem da i ranijih decenija, ali kažem i pre stotine, jeste se to dešavalo. Dešavalo, znači bilo je. E sad tu, kad bismo gledali tačno u decimalu, ima tu dosta tih toplih oktobara i tako dalje, da sada ne nabrajamo. Zbog čega se to dešava? Pa, prvo da kažem da je oktobar tipičan u našem klimatskom ovom području kao jedan od najsuvljih i najstabilnijih meseci. Dešava se neki put da bude i hladno i oblačno, pa čak i sneg da bude, ne mislim samo na planinama, nego ponegde i u nižim predelima. Ali češće je suvo i stabilno, takozvano ono bablje ili mihuljsko leto. Tako je. To je rezultat ove raspodele cirkulacije iznad evropskog kontinenta, tako kažem, namesti se, što mi kažemo, visok pritisak anticiklon iznad većeg dela Evrope, pogotovo iznad srednje Evrope, obuhvata i ovaj deo Evrope, onda je stabilno, nema oblačnosti, a oni cikloni sa oblacima i kišom zadržavaju se severnije tamo na Atlantiku ili u Skandinaviji i prosto ne mogu da prodru do našeg područja, ali obično je to kretanje sa Atlantika preko zapadne i srednje Evrope na područje Balkana. E sad, to stabilno vreme možda potraje i 5-6 dana, može i mesec, skoro mesec dana kao što je bilo ove godine. Ali uz napomenu da je i slično vreme bilo i u augustu i u septembru sa po jednim, ajde da kažemo, solidnim zahlađenjem od nekoliko dana, ono krajem augusta, krajem septembra, evo i sad krajem oktobra nešto bilo. Znači, u svakom slučaju, već 3-4 meseca je sušni period i nadprosečno toplo kad posmatramo srednje vrednosti temperatura. Ono minimalna, maksimalna ili 24 sata kad se podeli. Međutim, nije bilo ekstremno toplih dana. Znači, u augustu nije temperatura nijednom prešla 35 stepeni. Obično bude i 3, 6, 7, 8, tako kažem, ne kažem u nekim godinama i 40. Znači, karakteristika ova posljednja 3 meseca su visoke srednje temperature, ali bez ekstrema. Tako je bilo i u septembru, a tako i u oktobru. U oktobru je, na primjer, najviša temperatura u Beogradu bila 26,5. A ranije godine je bilo i 30, evo na 31. oktobar, ne znam sad koja je godina, čak i 31 stepen. A na današnji dan, to jest izvinjam se, 31. oktobra. Da, na današnji dan. Da, da, da. A 1. novembra maksimum je 29, ajde da kažemo isto 30 stepeni. Ne znam, sad godinu zaboravio sam. U svakom slučaju, hoću da kažem da i ranijih decenija i godina je bilo sličnih situacija. Vreme je takvo, ono, znači, ide iz hladnog u topli period, ono se smenjuje. Ima svoj tok, mi ne možemo tu ništa. I sad smo, evo, ove jeseni, ne kažemo od kraja leta, mi smo sad u tom toplom periodu i ne zna se baš tačno kad će da završi. Kada će to da traje? E pa to je sad... Krucijalno pitanje. Zašto je kod nas sad toplo? Zato što su ti cikloni sa oblacima, kao što rekao, već duže vreme, Skandinavija, zapadna Evropa prema Britaniji, prema Atlantiku i posljednjih desetak dana u zapadnom Sredozemlju, Španija, Italija, jug Francuske, tada je oblast Alpa, pa do Jadrana čak. Zato je i prethodnih dana tamo bilo obilnih pljuskova, grmljavina, lokalna pojava, poplava, bujica itd. A mi smo se našli nekako tu na granici te padavinske zone, tako da nas nije dokačilo mnogo kiše, vrlo malo, ostaje toplo vreme. Mada, u razgovoru sa korisnicima, da kažem, meteoroloških usluga,
Kiša je potrebna pre svega poljoprivrednicima. Možda se građani ili beograđani ili neki drugi turisti ne žale, njima to odgovara. Međutim, poljoprivrednicima stvarno treba kiša, jer to je ipak predugačak sušni period. Oni moraju zbog ove jesenje setve da imaju kiše. Eto, vrlo je malo palo, tako da se suša u stvari nastavlja. I da li na kraju, da podvučemo crtu, da li imamo odgovor do kada će ovo leto da traje? Pa eto, ja bih mogao da kažem da će bar do 10. novembra, ne mogu kažem i dalje još, ali do 10. novembra će biti nadprosečno topo, što bi mi rekli, znatno iznad proseka. A da li će biti kiše? Vrlo malo. Vrlo? Vrlo malo, skromno. Znači da uživamo, bar znači, još 10 dana. Karakteristika je toplo, uglavnom suvo, znači on uglavnom znači ako negde negde prsne mage, malo padne, i u košovskom području vetrovito. Eto, to je neka opšta slika narednih 10-ak dana. S tim da bi do kraja ove sedmice one maksimalne temperature bile negde po poslovnom području Srbije od 20 do 25. Od nedelje bi već polako počela da pada temperatura, ne bi bilo naglog zahlađenja. Tako što je negde i najbolje. Da, svakako. I onda bi negde do 10. novembra te temperature se približile onim prosečnim vrednostima, uslovno rečeno. Mada bi to opet bilo relativno toplo za novembar. Tako je, za ovo doba godine. A kada je u pitanju savet koji bismo možda mogli da uputimo, kako da se mi ponašamo sada u skladu sa ovim vremenom, pošto zaista mnogo čujemo ljudi koji se žale, boli ih glava, jako ih boli glava. Prosto ne znamo kako da se izborimo, možda upravo zbog toga što smo navikli malo drugačije, a možda i ko zna zbog čega. Ali svakako mi osjećamo da kažemo taj neki malo negativan uticaj. Dobro, ljudski organizam osjeća, to je živi u prirodi, u okruženju i on reaguje normalno na spoljni uticaj na svoj organizam. Meteorološki ovi parametri nisu toliko presudni, odmah da vam kažem. Pogotovo ovako kad je ovo vreme nije ni hladno, nije ni pretoplo. To je idealno za organizam ljudski. Međutim, u pozadini, izvinjam se, kad su letnje vrućine, pa ono bude preko 35-37, kad dostigne temperatura vazduha, temperaturu ljudskog organizma, onda nastaju ozbiljni problemi. Tako je, svakako. I tada je direktni uticaj tog spoljnjeg meteorološkog faktora. Ili ako je zimi hladno, minus 5, minus 10, pa duva hladna košava, i to je isto kao ekstremni slučaj, direktni uticaj i vidljivi uticaj na ljudski organizam. U svim ovim drugim situacijama, ljudski organizam je naviknut na ambijent i on ne reaguje na meteorološke parametre, nego reaguje u pozadini ono što mi kao čuli, ono što se ne objavljuje u javnosti, a što ljudski organizam teško može da registruje, a to je elektromagnetno polje. Znači, ono utiče na nas. Naš organizam ima svoje magnetno polje, znači svaka ćelija, svake tkivo, kompletan organizam ima svoju oreol ili auru, znači svoje magnetno polje, a spoljne magnetno polje je u interakciji sa našim magnetnim poljem, pa kad se na Suncu dogode određene erupcije, električne čestice dolaze u zemljinu atmosferu sa magnetnim poljem, pa nastanu takozvane magnetne bure. To je poremećaj komponenti magnetnog polja zemlje. E, onda taj poremećaj magnetnog polja zemlje proizvodi, utiče na naše ljudsko elektromagnetno polje, što znači da onda indukuje, stvara mikrostruje. Poznato vam je da srce radi na struju, mozak radi na struju i tako dalje. Znači sve ćelije unutar našeg organizma imaju svoj potencijal električni. To znači to spoljne magnetno polje, kad ono je promenljivo karaktera, ono stvara te mikrostruje u našem organizmu i kao posljedica toga javljaju se glavobolje, javljaju se aritmije ili neki drugi problemi srčani. Reumatičari reaguju također na takve utice. Sve ovo što nam gledaoci inače prijavljaju. I ono što se zovu kao meteopatske pojave. One nisu, kao napominjem, strogo meteorološke. Znači, u pozadini je mnogo jači. Da, nije tako jednostavna priča. Da, da. I opet svako reaguje na individualne. Tako je, da. Ako pogledamo širu populaciju, mislim, čitavu populaciju, uobičajeno, i to je sasvim normalno, da više reaguju bolesni i stari. Njihov organizam je i slabiji imunitet i slabije se prilagođava, to je popušta im snaga organizma. To je sasvim prirodno i normalno. Ovi mladi ljudi koji žive svoj život i ne primećuju da li pada kiša, da li sije sunce. Tako je. Otvorimo ujutro prozor, vidimo šta je i nema tu mnogo filozofije. Tačno, upravo tako. E, sada jedno ovako isto važno pitanje. Pretpostavljam da zanima sve drage gledaoce, a mene posebno. Kada će nam prvi sneg? Da, da. I mene zanima. A drugo pitanje? Da, da, ko? Kažite vi meni. Ja ne znam. Evo ja ne znam. Evo ne znam ni ja. Evo ne znam ni ja. Dobro, Ilija
ako baš ne znamo kada će nam prvi sneg, kada ćemo se smrznuti? Dobro. Ajde da kažem da je ovako najveća vjerojatnoća da sneg u nižim predelima bude... Zimi. Da bude nekad na zimu. Ne, nije prošla zima da nije bilo snega. Ajde da krenemo od toga. Par jedno. A kad se pogledaju malo podaci unazad, ja sam našao jednu godinu, to je jednu zimu, to je bilo 70-ih godina, tako ne kažemo pre 50-ak godina. Bile su tople zime, stvarno. U te jedne zime samo je jedan, a govorim za Beograd sad, pošto nemam baš podatke u svim mesta. Samo je jednog dana bio sneg, mislim snežni pokrivač na tlu i to je da je bila visina 1 ili 2 cm. Znači, to je onaj ekstrem da bih rekao, ono, kažem, nije bilo zime, a da nije bilo snega. Tako je, pa nije. Imamo ono druge krajnosti kad bude i po pola metra snega i tako dalje, kad se zalede Dunav i Sava, kao što je bilo u januaru 2017. a naročito u februaru 2012. godine. E sad, pošto ova naša klima je takva da ne mogu sva tri meseca da budu izuzetno hladna sa snegom i da se sve zaledi, nego ili jedan mesec topli, drugi malo hladniji, padne sneg pa malo kiša i u tom smislu... To su ti talasi, kako ih zovemo. Tako je velika razlika bude ova zima, s tim da prvi sneg u nižim krajima, znači ono kiša, sneg, hoće, neće, sneg, to je negde kraj novembra. Kraj novembra. Da, da. A prvi, ajde da kažemo, snežni pokrivač možda sredinom decembra. Sredinom decembra. A koja je verovatnoća... Dobro, naravno, dajemo samo pretpostavke, naravno. Koja je verovatnoća da ćemo novogodišnju noć dočekati sa snegom? Mala verovatnoća. Mala. Evo, odmah da vam obrazim. Što ste me rastužili? Evo, ja ću da vam obrazim. Kad se uradi analiza te novogodišnje noći sa tipom vremena, snežnog pokrivača ima 10 dana, ajde uzmemo 10 dana, to je 100%, ne bude 10 dana. Od tih 10 dana, samo u 2 dana ima snega na tlu, u još 2 dana pada sneg, ono hoće, neće, pa u 2 dana pada kiša, a ona 4 dana suvo ili magla neka ili neka košava itd. Tako da je mala verovatnoća da bude sneg, ali ja stvarno ne mogu da tvrdim stvarno za tu noć. To je suviše daleko da bi ja sad... Verujem da se mnogi raduju što neće biti snega. Samo sam teo da predstavim da je, kako ste me pitali, mala verovatnoća. Da, pitala sam vas ko dete. Dobro, ja se prosto volim sneg pa pitam, ali verujem da su mnogi srećni što snega neće biti. Treba to čistiti. Pa dobro, u Beogradu je ipak sneg koliko toliko smetnja i za ljudi idu na posao, saobraćaj i tako dalje. A kada pričamo o, da kažem, ajde, niskim temperaturama, kada će biti, da kažemo, taj prvi mraz? Pa mraza je već bilo. Pa dobro, ali mislim na onaj mraz minus. Krajem septembra je već bilo prvog mraza. Možda nije bilo u Beogradu, u većini mesta Srbije je bilo prvog mraza. Kada je bilo ono zahlađenje jedno. Jeste, kako nije. Septembar topao, a na kraju malo zahladilo. Pa eto, to je kraj. Išlo je skoro i do nule. Ispod nule je bilo. Po nekim mestima Srbije je bilo ispod nule, da. Pa verovatno je to kraj novembra. Znači sa tim nekim zahlađenjem kad bi bilo kiše i snega, pa onda obično kad se razvedri posle nekog oblačnog dana, onda je najhladnije jutro i verovatno će biti tada mrazeva. Do 10. ajde da kažemo možda čak i do 15. novembra ne bi trebalo da bude mrazeva. Znači eto posle toga, ajde da kažemo bar sa jutarnjim mrazevima. Tako je. Iako ne možemo ništa da tvrdimo, evo bar smo malo negde dali smernice. Pa dobro, to su neki nagovešti, onako okvirno. Prognoziranje vremena je toliko zahtevno, a plus toga priroda je neuhvatljiva i nesavladiva do kraja. Znači, meteorolozi se samo trude, ono, aj, sad ćemo mi nešto da sad tu na... Da pokušamo da uhvatimo. Upravo tako, pokuša se sagleda buduće stanje, neki put uspešnije, neki put manje uspešno i normalno što je duži rok prognoziranja, veća je verovatnoća neostvarenja. Svakako. Hvala vam mnogo što ste bili naš gost. Hvala vam što ste nas ovako malo usmerili. Hvala i vama. I dali nam, nema na čemu. Svakako je ovo veoma važna tema i uvek nas sve ovo zanima. Dođite nam ubrzo. Ponovo, pa bar 15. novembra kada ostavimo ovaj lepi period iza nas, pa da pričamo da li smo se smrzli ili nismo. Hvala vam mnogo. Dragi gledalci, čuli ste sve, bar do 10. 15. novembra budite mirni, uživajte u ovom letu. Ja to ne bih nazvala letom, ipak je to neko lepo proleće koje je došlo u jesen, ali dobro, eto, sad moramo se navikavati. Šta da radimo? Prihvatimo to, osmeh na lice i bit će to sve dobro. Ostanite uz nas.